imam dobro ručnu jebote. Hej! Pa je vidiš ti prigradski da nema nikog u klubu. Mislim, ispašćemo žešći ljaljani. Svi će nam se smijati i reći će da nemamo ni kučeta ni mačeta, kamoli kakve kobaje za polnu egzekuciju. Pa znam, ali možda nas tamo čeka sudba u vidu kakvih hrenovčica. Nadam se bez kečupa.